Da li je greh ofarbati kosu? Da li je greh zabrinuti gledalca? Vidi, prijatelju, u Bibliji postoji zapovest koja kaže ne ubi. Ta zapovest ne ubi podrazumeva da ne smeš da ubiješ, u originalu piše ne počini zločin ubistva. U našem prevodu je ne ubi. U ovom kilom prevodu. U novom savremenom prevodu piše ne počini zločin ubistva. Znači, nemaš pravo da ubiješ nevinog čoveka. Ne samo drugog. Nemaš pravo ni sebe da ubiješ. Znači, nemaš pravo. Farbanje kose je jedan od uzroka kako ljudi dobijaju rak. I to je u ozbiljnoj medicini poznato. Razumeš? Jedna čuvena doktorka koju sam ja ovde spominjao, koja se farba u plavo, vidim na zadnjim snimcima da se ofarbala u prirodnu boju kose. Sad, da li zbog toga što sam ja pričao ili ne, ali ona se ofarbala u prirodnu boju kose. I to je isto, da li se farbaš u plavo ili se farbaš u prirodnu boju kose, ti se polivaš kiselinom po glavi i možeš da dobiješ zbog toga rak. Znači, najbolje bi bilo da žene imaju kosu tako, pa imam sede dlake, pa šta ako imaš sede dlake? Je li to sramota da imaš sede dlake? Razumeš? Znači, žene sramota, ako ima pojavi se sede dlaka, ona se odmah farba. Evo, ostarila sam ko baba. Kako Ružika Karačon iz Zrenjanina žena ima, jedan da koliko, 80 godina. Nema ni jednu sedu dlaku, ja sam s njom radio video. Žena zdravo živi, brate. Čim čuje muziku na televiziji, diže ruke, odmah se veseli. Zoveš vesela žena. Zato u Bibliji piše, kako kaže, ono, srce radosno veseli dušu, a duh žalostan suši kosti. Razumiš? Onda ti se pojavljaju sede dlake. Tako da, farbanje kose je kršenje zapovesti, ne počini zločin ubistva, jer ubijaš samog sebe, truješ sam sebe. Ta kiselina u kojom ti polivaš svoju kosu i glavu, to je opasno, to je štetno, to je ubitačno. Kiselinom se polivaš po glavi, brate. Pa znaš da šta služi kiselina? Razumeš? Kad imaš neku rđu, nešto, brate, pa kiselinu, razumeš, moraš da sipaš i moraš staviš rukavice, skafander, šlem, masku, razumeš, od one kiseline. A ti uzmeš kiselinu i polivaš se po glavi. Oni to zovu farbanje kose. Nije to farbanje kose, to je polivanje kiselinom po glavi. Ko što zovu brijanje nogu, zovu depilacija. To je depilacija. Nije to depilacija, to je brijanje nogu. Išla sam da se depilira. Nisi išla ti domaći da se depiliraš, nego si išla da briješ noge. A što brije noge? Pa zato što ide, razumeš, golog uza, da se vide noge. U stare vremena žene nisu brijale noge. Imali su male dlačice, to se i ne vidi. A ti sad kad počneš da briješ sa 12-13 godina, počneš da briješ noge, razumeš, ono, kreće šuma da raste. Razumeš? Brije noge, poliva se kiselinom po glavi. Išao da se farbam i da se depiliram. Tako da, farbanje kose, da se muškarci masovno farbaju. I čupaju obrve. Dobro, čupanje obrve, to je tek u povodju, to nisam vidio, imaju ovi. To sam ja vidio i... Ovi koji su pripadnici LGBT populacije. Ne, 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 nema to veze sa. Nema veze, a? Kod nas u Leskovcu, kaže mi jedna znavija, drugarica iz škole, ona ima salon, kaže, sale, brate, reko, kako sad ovo mature? Ma, kaže, devojke nisu opasne, muškarci su opasne. Reko, kako? Pa, kaže, unapred 3 meseca, ako ima, kaže, 10% devojaka. Reko, stvarno? Stvarno, kaže, samo muškarci čupaju obrve. Obrve, a? Tako da, to je sad. Dobro, znači, čupanje obrve isto. Tako da, farbanje kose ne preporučujem, eto i muškarci se farbaju da ne bi bili sedi. Da budu lepi. Da budu lepi. I onda kad ga vidiš onakog ofarbanog, nije ti dobro, brate. Da si paltično. Nije to farba, to je kolor šampon. A šta ste rekli, dobio se rak kad se farba? Pa da, zato što ta kiselina je jako štetna i onda deluje preko kože na organizam, truješ se. Ti možeš se truješ preko cigare, preko hrane, možeš se truješ preko kože. Znači, koža upija otrove. Znači, sipaš otrov na glavu i on ulazi u tvoje telo. Razumeš? Ali važno da si lep. To je najvažnije.
Zile. Šta će drugi da kaže? Šta će rulja da kaže? To je najbitnije. Najvažnije je šta će rulja da kaže. Da li si ti zdrav ili nisi, to nije bitno. Zato moraš da pušiš, da piješ, da se drogiraš, da bi rulja bila zadovoljna s tobom. Jer ako rulja nije zadovoljna s tobom, oni će da te ismejavaju. Ne, prijatelj, ne treba oni tebe da, nego ti njih ismejaju. Kad oni tebe ismejavaju, ti njih ismejavaš. Viš kako će lice da im se pomeri? U Bibliji piše, a vi, sinovi vračarini, seme kurvarsko, na koga razvaljujete usta svoja i plazite jezik? Zar niste vi seme izdajničko, seme lažno? Au. Znači, dođe rulja da ti se smeje. Ti kažeš, šta je buzdovan? Kome se vi smejete? Vi razvaljeni od droge, od polnih bolesti, od alkohola. Vi meni držite predavanje. Sikter magro, bre. Sikter šljame u septičku jamu, tamo vam je mesto. Idite u vaše brloge, vi meni da držite predavanje kako ja da živim. Paljba, vzdovani. Šta tako radi, razumiješ? Paljba. Ili ih ignoriš, važi vat. Šta će rulja da kaže? Ako se budeš bavio time šta će rulja da kaže, onda ćeš da budeš samo ubica koji oni. Radit ćeš te gadne stvari koje oni rade. Gotov si. Da, onda ni pragmatikost ne može ti pomogne. Ni doktor Stanković ne može ti pomogne. To tek. Ne, doktor Stanković i neće da mu pomoći. I neće. Ne samo što ne može, nego neće. Neće. Za tako je što, šta će ljudi da kažu, ja ih najviše volim. To mi toliko prija. Šta će kaže čaršija? To se kod nas tako kaže. Možemo dalje. Može dalje, doktore Stanković, izvolite.